Ćao svima, ja sam Sara i danas ću vam pokazati jedan letnji trik kako da od običnih sandala napravite prave, boho, interesantne pom-pom sandale. Sve što vam treba su pom-pom loptice koje možete naći u bilo kojoj pozamanteriji, lepak i malo mašte. Naravno, naoružajte se strpljenjem jer sam sigurna da će finalni ishod biti toga vredan. Ovo može biti sjajan način da osvežite neke svoje stare sandale i da opet dobijete neki novi žar da ih nosite. Naravno, što se tiče kombinacije boje, to prepuštam vama. Možete napraviti potpuno šarene pom-pom sandale, sa druge strane možete napraviti i jednobojne ili monohromne pom-pom sandale, izbor je na vama. Nadam se da će vas ovaj video inspirisati da napravite svoju kombinaciju boja i ukrasa. Uživajte u leto, mi se vidimo u sledećem videu.